Ajde, momci, zajedno. Čekaj, stanite vi, ko je više? A, Miloš? Možda malo Daro, ja. Dobro, on je još mlad, on može da raste. Ima vremena. Na ima, može da raste. Miloš, jel može da se igra u subotu? Vidjet ćemo večeras, ja se nadam da može. Pa šta je kod tebe se bio problem? Upaljene su tetive na oba stopala, pa pokušavamo to da saniramo. Idemo neke terapije, bio sam kod doktora, pa ćemo vidjeti večeras i sutra kako je stanje. Ba, ideš na terapiju, šta kažu doktori? Pa, standardno hlađenje, malo terapija, da se ispozdira par dana. Eto, koliko već prošlo nedelju dana kako nisam trenirao, ali nadam se da odradim trening večeras i sutra da igram, da pomognem ekipu. Vuče, ti si u Beogradu bio najviši igrač naš. Teško je bez Miloša i Stepa. Pa teško je, nemamo tu visinu, nema ko da skoči u reketu i nismo uspeli da se izborimo sa ekipom reketa. Igrali smo 33 minuta, ali posle smo pali i nismo imali snage da privedemo utakmicu kraju. Miloše, muka je kad se gleda sa klupa. Velika muka. Aha. Velika muka, momci zaista dali su sve od sebe, poginuli su, pali su na teren svih 6-7 koliko ih je ulazilo u igru. Nema šta da im se zameri jednostavno. Odakle teško. Radnik ovako eksplodirao? Jesi u toku? Molim? Radnik, odakle ovako eksplodirao? Igraju bolje nego ranije? Pa igraju bolje nego prošle sezone. Ja mislim da su za nijansu jači nego jesu prošle sezone. Ima ih malo više možda. Bolji su dole pod košem. Ali idemo sutra da dobijemo, hvala Bogu, pa ćemo vidjeti kako će da bude. Idemo da ih dobijemo? Pa, idemo svako da dobijemo. To. Da vidimo šta kaže Vuk. Ja se nadam pobedi sutra u Surdulici. Mislim da ćemo da odigramo dobro i da pobedimo i da uđemo u play-off. Miloš, ajde o Vuku neku reč mi kaže. O Vuku? On je išao, igrao u Nišu i bio MVP one velike lige, vratio se kući i ja mislim da se uozbiljio, to je kod njega najveći problem. Mislim da je mu najbolje potez što se vratio Pirot, ima priliku da trenira sa Zoranom i da nauči ponešto od nas starijih. Za sada radi dobro, igra dobro što se i vidi na terenu, ako tako bude nastavio, nema zime da će biti jedan od glavnih igrača ovdje. Znaš da Vuk ima još jedan cilj, njegov stariji brat i otac su bili bolje od njega. On bi trebao da ih preskoče. Pa, mlađi od njih ima vremena da ih preskoče. Vuče? Ima vremena, lepo kaže Biloš. Tvoj Čale je dao po 50. Dosta poena. Moj Čale igra za Crvenu zvezdu, ali vidjet ćemo, možda ja jednog dana odigram za Crvenu zvezdu. Ali mora se radi. Tako je, mora da se radi. Naravno. Surdulica? Naravno se pobedi. Ajde, daj Bože. Važi, momci, hvala. Hvala i vama.